Tako kada kaže neko da je prosečna zarada u Pilotu veća od republičkog proseka, neko se blago nasmeje, ali to je ono prosek, neko jede meso, neko jede kupusa, neko masno hrano, a prosek je sarma. Ja sam svestan činjenice da u Pirotu ima određeni broj ljudi koji prima zaradu ispod proseka i Republike i Pirota, i to su pre svega zanimanja, evo nažalost vaša, na primjer, zanimanja su slabije plaćena u trgovini, u tekstilu, ali boga mi, u Pirotu ima i veliki broj ljudi koji imaju zarade iznad proseka, na veliko zadovoljstvo celog grada, tako da je prosečna zarada u Pirotu iznad proseka Republike, i to jeste zadovoljstvo. Sa druge strane, to je pokazatelj razvoja grada. Ako smo mi pre nekih 10-15 godina bili na 115. mestu, a sad smo u prvih 10-15 gradova po prosečnim zaradama u Srbiji, to pokazuje razvoj grada. To može neko da negira ili ne, ali to pokazuje razvoj grada. Ako vi imate jednu Jagodinu koja po marketingu važi za jednu od boljih gradova u Srbiji, a pogledajte njihovu prosečnu zaradu i prosečnu zaradu u Pirotu, vidjet ćete koliko je razlika u našu korist prisutna. Ali mi, da kažem, ne eksploatišemo to van granica Pirota ili u Srbiji. To je jednostavno činjenica koju ljudi vide. Ja kažem da je razvoj grada ne samo prosečna zarada, nego gde treba da potrošite tu zaradu. Dakle, da imate i sportske događaje, i kulturne događaje, i pristojne trgovine, i način da se rekreirate na kvalitetan način ako želite. Dakle, sve morate da imate da bi jedan grad funkcionisao kao grad i da bi ljudi živjeli ovde na kvalitetan način. Evo jedan samo, izvinjavam se, možda jedna digresija. Imao sam razgovor sa direktorom Cum Tobela iz Niša, koji je direktor, to je meni malo čudno kako te nacionalne kompanije, multinacionalne kompanije određuju direktore za velike oblasti. Direktor je u 16 zemalja, između ostalog direktor za Srbiju. Rekao mi je nešto što je za mene vrlo interesantno. Kaže, nekoliko godina, već ne znam koliko postoji Cum Tobel, ali i pre toga su vršili, pre nego što su napravili fabriku u rekrutaciju kadrova, ne možemo da privučemo radnike iz Tigra, iz Pirota, pre svega misle da je to zbog Tigra, ali generalno iz Pirota, da radi u Nišu. Ja kažem, imate manje zarade pre svega u Nišu nego mi u Pirotu, a sa druge strane, verovatno su i uslovi kod nas trenutno bolji. A prvi put se posle ko zna koliko vremena dešava da u Pirotu rade ljudi iz Niša, iz drugih gradova, iz Aleksinca, čak iz Leskovca, Vranja, imali smo ljude iz Beograda koji rade u Pirotu. Pre svega zbog Tigar Tajersa, ali i zbog koridora i zbog nekih drugih... Eto, to sam teo da kažem, dugo živim, dao mi Bog, i znam različita vremena. Opšte je utisak da Piroćanci imaju para. Tigar Tajers, koridor, da ne nabrijam šta sve, dosta je naših firmi radilo na koridoru, dosta je para ušlo, tako da... Daj Bože da svi imamo para, dakle, kad ti je bogat komša, imaš na koga da se osloniš. Jeste, dosta je novca na različite načine ušlo u Pirot i putem prodaje zemljišta zbog koridora i putem izgradnje koridora gde su mnogi našli zaposlenje, putem prodaje akcije Tigra AD svojevremeno, a posle toga i zarade u Tigar Tajersu su pristojne, ali nisu samo zarade u Tigar Tajersu. Pogledajte, vi imate i određeni broj banaka, u van privredi također nisu loše zarade, u osiguranju, u bolnici, u prosveti, u hidrocentrali, u elektroprivredi i tako dalje. Ali to je sektor van privrede, bitni je sektor proizvodnje, mala i srednja preduzeća i privreda. I to dobro funkcioniše u Pirotu. Može bolje, naravno, uvijek može bolje, ali ako pogledate i procente nezaposlenosti i procente potražnje za radnom snagom, sve je u nekim uzlaznim parametrima kada je Pirot u pitanju u zadnjih nekoliko godina. Koji su prosek plata u gradskoj upravi i budžetski korisnik? Jeste tu nekom kopiju? Pa mi smo na nivou negde republičkog proseka. Imamo mi ovde radnike koji imaju male zarade. Imate u komunalcu radnike koji su svi na minimalnoj zaradi. Sad su dobili odobranje za... Sad su dobili povećanje minimalne zarade, ali su veliki broj na minimalcu. Imali smo zamrznute plate nekoliko godina i u javnom sektoru, znate i kod nas, i to je uticalo malo na standard, ali hajde da kažemo da generalno te zamrznute plate u javnom sektoru su doprinele da se stanje u zemlji što se tiče budžetske konsolidacije poboljša, i kada mi pričamo o prosečnim zaradama u Pirotu, ja ne uzimam tu javni sektor, kažem, kao osnovni parametar, jer kažem da je on nekoliko godina već
zamrznut, nego uopšte svako ko dobije platu u Pirotu, generalno i u proseku je to veće nego u drugim.